Мама, я хлопцем тоже. Няниці! Я что силиш? Да. Да. Айде да сюда, ovde. Dođite ovamo. Jano, brzo. Jano, čekaj, ja ću kupolim. Ajde. Ajde. Nađo, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde svi. Ajde sve, da pevamo. Mogu. Da ja ti na to. Ovo je čo, ono. Okay. Dalje, dalje, dalje. Ka, pozdravi tatu, kaži zdravo tata. Kaži zdravo tata. Gde je tvoj tata slatki, ha? Gde je tata? Gde je sunce? Tata daleko, jel da? Pa da. Ajde zovi tata, ajde tata dođi. Pa da. Ajde, kako si opravila? Oborahaj keksa. Ja bih htjela... Ajde, Keo, probaj taj popis. Ajde, kapi! Probaj ovo. Biće mi mnogo. Šta? Čekaj da sečem. Čekaj! Čekaj da uradimo prvo. Jano! Jano, gledaj! Ajde! Mila, Mila, da se dovaljala. Ano, ja. Ajde, uvek se radi za rođendan. Janice! Torta! Nisam izvadi iz tijekesa. Šta imaš to, sine? Moja nis. Ja! Kaži. Ajde, Davide, dođi. Janice, molim. Torta. Ja, kako je Jana dobila lepu tortu. David, a? David, ja. Imaš i viljušku? Zato što plaćam nosi kilo. Šta jedeš da jedeš? Mama, nema viljušku. A ja da. Lepotice. Dedina. Ajde dalje. A zvoli mi da mi. Makar da da. Mama, ja da mi vidim što da ti kaže. Jo, ja ono. Koliko ih ima? Pite. Ajde, to je te. Koliko komada? Vinjuška, vinjuška. Jedi, slavno. Evo ga se danas! Evo je to je Rade Insta Nikola. Vi mi je bravo izbrojstačno. Meni je mila više od toga. Alati čufte. Koliko ti imaš mila godina? Sedam. Kad ćeš imati rođendan? Pa... Na letu? U septembru kada? Da. 19. septembra. A David, kad ćeš ti imati rođendan? 60 dana. I koliko ćeš imati godina? U stvari sa 9. A ti, deda? Ja imam 6.
I još jedno sestro. Još ideš u vrtić. Ja idem. Izbacili me iz 3 obdarišta i 2 zabavišta. Ne. I opet će. Deda, ako imaš 6, znači da ideš u školu, deda, nećeš biti. Pa ja imam 6. Ajde na seriju. Šta pojiš ću da vidiš šta ne pojiš? Da ne pojiš. Prvi sam se mi čuli i kaže, deda, mislim će se u svoj rajoveć.